jedna bala, recimo ona klasična, to je 10,5 kg do 12, to je ekvivalent od 3,5 kg nafte. E sad, jedna bala košta 30 dinara, a 3,5 kg nafte košta 300 dinara. E to je sva je to, recimo, jedna kuća koja se greje gasom, prosečne veličine 150 do 60 kvadrata, njima treba 25 hiljada dinara mesečno za gas. S tim parama on kupi slamu za čitavu godinu. Prije 30 godina kad sam ja ovo počinjao, to je bilo sasvim slučajno. Prvo, tada o energetici niko nije razmišljao. A desilo se tako što je moj prijatelj bio direktor tog Agrokopa, imali su masoni, šakurije, kakočanke. Pa što to ne ložite? Pa ne može. Pa ajde, probam. I onda se tako krenulo. Međutim, tu se sad to sve više i više produbljuje i namena je sve veća i veća. I recimo, za mene je velika stvar samo da se rešavaju taj individualni domaćin i to je već zlasno. 1000 privatnih kuća, to je 40 megavata ili 50 megavata. To je mala termoelektrana. Sad smo radili idejni projekat za poljoprivrednu školu u Somboru. Da se greje slamom. To smo pre 5 godina radili za školu u Bačkoj Topoli i nešto radili u školi u Baču. Međutim, dok te lokalne sredine same ne budu to inicirale i dok država ne bude subvencirala kotlove na slamu, kotlove na nekakve sunčane kolektore, recimo. Mi radimo te sunčane kolektore, najveći objekat smo napravili hotel Taru u Bečići. To smo opremili sa 200 sunčanih kolektora. Ovde je prodano 5-6 i to je kraj priče. Jedno domaćinstvo sa dva sunčana kolektora, recimo, godišnje napravi uštedu od nekih 4 do 4,5 kilovata. I šta je tu poenta sada? 1000 takvih domaćinstava, to je 40-45 megavata. Ne može se u energetici rešavati problem od jedan puta 1000 megavata, nego upravo megavat po megavat. Je da ih svako loži na izvoru gde ih ima. Znači da ih uništi kao nekakav balast i da dobije jeftine energije. Znači ako je to drvoprerađivačka industrija, ako je to pilana, imali smo slučaje gde su pilane rađene, pa sušara za drvo, komora za sterilizaciju paleta, semenski centri. Znači svugde tu na izvoru gde su biljni otpaci, rešavamo problem ekologije i obezbeđujemo energiju koja nam je potrebna za tu nekakvu užu zonu. Tako da se recimo tim sistemima može samo dobiti toplotna energija koja se može koristiti za grejanje stambeno-poslovnih objekata, za grejanje plastenika, za pripremu tehničko-tehnološke vode u mlekarama, za pasterizaciju mleka. Znači svugdje tu gde temperaturama možemo ići ispod 100 stepeni. Ove godine smo prošle, sad je to već u Hrvatskoj, izvezli jedno 15 komada. Uglavnom tu iz Slavonije, taj deo, tu će sigurno sad biti jedno 30-ak, 40. Jer upravo je to nešto ja pričam, svi mi o sebi lepo pričamo, nego ono što kaže korisnik. Pa kad on ima pećku, on je onda zadovoljan. Ovi programi koji su vezani za energetiku, dobar deo je patentiran i to je, ajde kažemo, deo naše domaće pameti, ali mi nešto moramo shvatiti, od patenta se ovde nema ništa, to ti je samo neka duhovna satisfakcija ovako. I na kraju kraja, bar ja i mi nalazimo to neko zadovoljstvo u tom radu i kad čovjek nešto uradi i kad taj kome uradiš je zadovoljan, onda je tebi srce puno i verovatno da se po tom pitanju još puno može toga raditi, a verovatno da mi iz ove oblasti, ako smo uspeli da izdržimo sve ove godine, nećemo izlaziti kad je u pitanju energetika u poljoprivredi. I vjerojatno će doći dan kad će u toj poljoprivredi morati malo da se napravi neki pomak. Nema mi ambicija biti neka velika fabrika kotlova u smislu da pravimo postrojenja silnih megavata. Naš nivo je tu negde do 30 megavata. Naš nivo ove firme je tu negde 30 do 35 zaposlenih. To ne znači da ne bi bilo razvoja više ako bi bilo prilike za posao. Ali sad ove dve oblasti, korišćenje bio mase kao energenta, zatvaranje firmi, farmi i plastenika i sunčani kolektori. Nažalost, mi uzimo i dalje sunčane kolektore.
Ja ne kažem kad se uvozi nešto ono što mi ne možemo unutar države napraviti, ali... To je problem što smo mi uvijek nekako pastorče. Bojim se da ćemo jednog dana doći u pitanje da li ćemo imati šta da radimo. Ako budemo sve uvozili, ako budemo sve privredne subjekte što imamo prodali, bojim se da će tako biti i sa zemljom jednog dana, da ćemo je prodati nekome kome neće biti interes da radi, nego da ima tržište, što se dešava već u određenim zemljama Evropske unije.